Na upravo završenim 32. Nušićevim pozorišnim danima nagradu publike dobila je predstava Bajka o pozorištu Vladimira Đurđevića u izvođenju Zvezdara teatra. Eto je bio samo jedan od povoda da sa glumcima razgovaramo o ovoj predstavi i njihovom pogledu na krizu u kulturi. Bajka o pozorištu je komedija koja govori o položaju kulture, a pre svega pozorišta u vremenu lažnih reformi, bespoštedne jurnjave za što većim televizijskim i stranačkim rejtinzima, predizbornih kalkulacija, kao i o tome kako kulturu doživljava politička elita. Možda nije naš gorući problem samo odnos prema kulturi. Možda je to samo indikativ jedan dobar, jer se tu najbolje vidi odnos prema svemu drugom u društvu. Znači, malo smo se zapustili, očigledno. I možda je umetnost i pozorište, možda, znate, ja sam nekad pratio repertoare beogradskih pozorišta, nekad davno, i vidio sam da se uvek najavili društvena događanja. Umetnici imaju intuiciju i kao životinje koje ranije osete zemljotres, tako umetnici ranije osete šta je to što je problem u sredini u kojoj žive. Predstava je priča o nama danas, koja govori o situaciji u kulturi, bez obzira na to što je komad davno napisan, a isto je osmišljena kao komedija, kao lek kada je nešto ušećereno da se lakše proguta. Posle svih ovih igranja mogu da kažem da smo naučili tekst napokon, da znamo kuda idemo po sceni da se ne sudaramo i da smo uvežbali to što smo hteli od samog starta, sad je već uvežbano. Što se teme tiče ovoga, ne bih to sve shvatio toliko ozbiljno, zato što je ovo u stvari jedna zabavna predstava, jedan vodvilj, koji je jednostavno uzeo taj deo naše svakodnevice, umetničke, i malo se igramo s tim i šalimo sami sa sobom. Iako je nastavljen kao bajka, ovaj komad, nažalost, mnogo više korespondira sa stvarnošću od bajki koje znamo. Jedna od svrha pozorišta je da zabavi narod, ali ona važnija je da ga edukuje, da ga osvešćava, da ga upućuje, obučava, da je to jedini ispravan način funkcionisanja. Ne mislim da svako pozorište treba da bude neko namensko pozorište, ali posebno to ako je ovo ovakva vrsta teatra kao što je ova naša predstava Bajka o pozorištu, a to je jedna predstava puna ironije, autoironije, sarkazma, kritike, a sve to obučeno u jednu lepu priču, jednu čak pomalo bajkovitu Romeo i Julija priču. Režiser predstave je Vladimir Đurđević, a novo izvođenje predstave zakazano je za večeras u Zvezdara teatru.